mi igramo ovaj završni turnir sada. Nismo imali neku konkurenciju u ligi do sada, imali smo 16-0 i sada imamo prednost u domaćem terenu i na to možemo zahvaliti klubu zbog te organizacije i naravno ćemo dati sve od sebe i da smo ovo čekali cele godine da se napokon mi dokazujemo i da pokažemo šta znamo. Očekujemo navijača u što većem broju da nas podrže, da vide da igramo i mi mlađi da igramo dobro košarku.